Drama u cik zore, Sofija se slomila pred Terzom, srce sam ti dala, platit ćeš mi za to. Nije više mogla da izdrži. Borislav Terzić Terza navodno je insistirao da Sofija Janićević provede noć s njim u hotelskoj sobi. Međutim, Sofija je odlučno odbila njegove pokušaje. Na tebe više nisam osjetljiva, a bila sam jako, pričala je Sofija. Što se foliraš, ti si moja Pegica, dodao je on. Možda misliš na Anu Spasojević, ja Pegice nemam, odbrusila je Sofija. Nemoj da mi pominješ to, rekao sam ti kao čovjek i prijatelj da me te stvari ne zanimaju. Koliko te volim, niko te neće vidjeti da si otišla kod mene, nastavio Terza. Idemo da jedemo dezert, a onda se vraćam tamo, ne interesuje me. I da budeš kažnjen, ja sam materijalno obezbeđena, ja stvarno ne vidim da me voliš. Ti da cinkaš za mnom, ja ne vjerujem. Srce sam ti dala, dušu i sebe, platit ćeš mi za to, emotivno ćeš da mi platiš, govorila je Sofija.